Ćao svima, dobrodošli na moj kanal. Subscribeujte se, bacite like i zapratite me na Instagramu i na Instagram stranici Moje haljine. Imate sve linkove u opisu videa. Trenutno se nalazim u Beogradu i posle idem na masterclass Dušana Lazića, pa ću vam se javiti i odatle. Sada vas napuštam jer idem da jedem konačno suši, jer je suši moja omiljena hrana, a u Kruševcu ga nažalost nema. Moj dečko ne želi da se snima, ali možete i njega zapratiti na Instagramu, jel da? Neće, evo, neće, šalim se, ne možete da ga zapratite, a posebno ne devojke. Ove godine slavimo 10 godina od kad smo se upoznali i počeli da radimo i svakako da će ona zaista biti idealan model večeras, a to je Ceca Ražanović. Da li ste fantastičan par? Dobrodošli.
profesionalnu šminku koja može biti satima, kažem vam da osjećam se da nosim težinu neku na licu, kao da nema ništa na licu, zaista. Znači, to je nešto što je moj cilj kada šminkam, da prosto to stoji, da nije ona model za nošenje šminke, nego je prosto to nešto što je, ajde kažem, to najljepša verzija njenog lica u ovom trenutku. Tako da, što se nje same tiče, ja ne bi ništa dodao jer se ona meni dopada posljednjih 10 godina ovakva, pa i večeras. U svakom slučaju ovo nije kraj, imamo bi još malo nešto da pričamo posle ovoga. Svetlanu ćemo da svakako ispratimo. Izvoli. Još jednom velikim aplauzom, ovo je Svetlana Petrović, kako mi je zove Svetlana Petrović. Ovdje koliko su nam stipke, koliko jeste ostavilo veliki trag, a to je veliki umor koji se desio tada neke 30. godine pred moj rođendan. Moja sestra i sestričina su bile kod mene. Ja sam imao za jedan državni praznik jednu zakazanu ženu koja je bila u 8 sati, tačno se sećam nedelje, ja sam se požalio da ja to ne mogu da radim i ja dokle mi je i ne interesuje me ni šminka, ni pare, ni ništa mi nije više važno. Važno mi je samo da ostanem kući i može planeta da se sruši, mnom ne interesuje, sestra rođena, rođenje. Naravno, glas razuma, idi, uradi, vrati se, uzmi novac, jedna žena nije 10, sutra si na odboru, 500, ne želim, ne postoji, neko juri duže. I to prelimaganje trajalo jednu minutu. I na kraju razum prevlada, ja ću ići, ali kako ću otići? Otići ću potpuno, što bi rekla moja koleginica, drugarica, Mirica, u Kalamustre. Inače sam komunikativan čovjek, usta nisam zatvorio ova 3 sata i mogu da pričam na beskonačnosti. To jutro sam odlučio da vam potpuno nem, da ne palim muziku, kamerna atmosfera, preko puta studija se zidala zgrada, lupa na sve strane, ma katastrofa. I odlučujem da tako najgoru verziju sebe predstavnike ženi, koja dolazi tačno u 8 sati, zvoni na vrata, ulazi, onako prvi mah, čak i ja, sa raznim ukusima, sam shvatio da je prelepa, da ima prirodnu dugu kosu, da ima rumene obraščiće, lepe plane oči, prirodne obrve, puna usta, divne grudi, nosa neku košu, osjećam se kao da je juče bilo. I gledala me tako direktno tim plavim, nevidnim, predivnim očima i ja sam rekao, zapravo, ujšte, stavio na stolicu, bez muzike, usta zaševena, samo sam pitao, što vi želite? Pa ja bi prepustila mama. Idealno. Krenem. Muka tišina, prolazi 10 minut. Ona mi se obraća i kaže, da li ja mogu vama nešto da kažem? Ja kažem, recite. I ona izgovara sledeću rečenicu. Kaže, ja sam sad sedmi trenutno ispunila moju najveću želju. Ja reagujem svaki put isto kao tog prvog puta, razlačem se, ja sam sebi iskrila svoju najveću želju, ja sam iz Tuzle, putovala sam puno 4 sata da bi ovo došla i želila sam samo da mi vi našmikate. I to mi ništa nije bilo važno, na čajnica, htjela sam kod vas, kupila sam pare da vas platim, niste jeftini, skupila sam pare da platim vozača da mi doveze, vozila sam 4 sata i došla tu. Isto trenutno odšao do upatila, ispljuskao se hladnom vodom, pustio muziku i vratio se, kažem srce, opusti se, ovo je tvoj najvažniji dan, sad ćemo to da sredimo i to je svakako jedna od 3 najljepše žene koje sam ja vratio za ovih 12 godina. Zasigurno. Svakako, da bi ja našao kao za nijansu bolje od bilo kog prosječnog šminkera u
mesto odakle dolazi, čak s pola mozga, ali moj osjećaj da mi je to rekla na kraju, ne bi mogu nikad da promenim i to bi mi sigurno ostalo trauma do kraja života. I ovo će svakako biti poslije što sam vam rekao. Ono što mi je zasigurno puno srce što ste bili u ovakvom broju, jer ovo je u današnje vreme zaista uspeh za neko ko peva, a kamo neko ko šminka i prvi put se opredelio da je jedu da puno koji ste otišli zadovoljni, dođete ponovo i sledeće godine, samo u još većem broju i na većem prostoru, a vi se ponašajte prema svim saradnicima i svim ljudima koji od vas nešto traže, kao prema devojci iz Tuzle. Ljubim vas i vidimo se za godinu. Samo da vam se javim da sam stigla kući, pola dva je, na master klasu je bilo prelepo, stvarno je bilo prelepo, oduševljena sam i pored njegovog talenta mnogo me oduševio njegov smisao za humor i čovjek stvarno zrači toliko nekom pozitivnom energijom i harizmom da je to stvarno neverovatno i sve pohvale što se tiče njega i da kažemo njegovog nastupa. I svi mi koji smo bili na master klasu dobili smo određene gift bagove, tako da ćete u narednim minutima vidjeti šta sam ja dobila u svom gift bagu. U gift bagu pored kozmetike dobila sam ovu diplomu o završenom master klasu Dušana Lazića. Samo treba da upišem svoje ime i prezime i datum kada se master klas održao. Od kozmetike dobila sam ovu micelarnu vodu, sunđerčić, ove olovke koje su namenjene za usne i za oči, puder, dva lazina karmina. Pored dva lazina karmina dobila sam još par karmina i sjajeva za usne. Zatim sam dobila ova dva para veštačkih trepavica, dve maskare i makaruns koji se izmrvio, to je slomio tokom putovanja. Sve pohvale što se tiče sadržine gift baga, sve može da se iskoristi i sve je vrlo lepo. A naravno nisam mogla da zaobiđem ni Sephoru. Kupila sam ovu masku za spavanje u obliku jednoroga. Zatim sam kupila ovaj highlighter od Too Faced, mnogo mi se svidio. Evo sada ću vam pokazati. Prelep i stvarno je po mom ukusu svaka preporuka što se tiče njega. I još jednu stvar koju sam uzela u Sephori jeste ovaj Sephorin korektor. Uzela sam ga po preporici, ne znam kakav je, ali čim ga isprobam javljam vam svoje utiske. I evo videli ste šta sam dobila u svom gift bagu i šta sam kupila. Toliko od mene za danas, a mi se vidimo u narednom vlogu. Ćao se!